Gost je u emisiji Zadruga Narod pita. Bile su bivše učesnice zadruge, Mina Vrbaški i Milica Kemez. Mina je komentarisala prilog gde se svetila mensuru, razmenjivajući nežnosti sa Mateom Matijevićem. I dok je komentarisala prilog i njihovu vezu, Ajdar Pašić je ušao u studio i poljubio je. To je bio moj inat, bes. Ta osoba mi nije bitna, to je bilo kratko, nebitna stvar. Bilo je šta je bilo, kroz tri sezone sam svašta prošla. Shvatila sam da imam nekog kog volim i ponosna sam što imam takvog dečka. Pronašla sam jednog vrednog i pravog. Prošli smo sito i rešeto i vređali se. Volim ga, rekla je Mina. Nisam imala osvete kao Mina, imala sam katastrofalne greške. Blame zbog toga, ali život ide dalje. Nikad ne bi ponovila u životu. U 90% slučajeva je uvek reality igra. Jedan od partnera kalkuliše, ostaje u odnosu ili izlazi iz odnosa, jer je to dobro za reality, rekla je Milica Kemez.